Toliko sam nabubao i toliko mi je puna glava i pun mozak znanja da to mora negdje da izađe. Pa se samo pulja na usta. Pulja. Ti zezaš me. Jel? Najozbiljnije ti kažem. Jare, jel ti to ozbiljno? Pa najozbiljnije ti kažem. Puna mi glava pa samo gruva iz mozga. Gruva, a sve se pobrkalo. I kraljevi, vladavine i reki, i geografija i matematika i sirima laobandara najki neke ribe i svašta. Ne mogu više to zapamtiti. Meni mnogo teško. Znaš, Pajo, mnogo mi je bilo fino kad isto mi se znao.